sam Marijan Vujović. Moje ime je Danijela Izivović. Ja sam Vladan Repac. Dobar dan, ja sam Suzana Pavlović. Ja sam Miladin Kovačević. Ja sam Vladimir Crnović. Ja se zovem Danilo Jovanović. EU za tebe predstavlja priče iz Srbije. Bojan Stanisavljević iz Negotina, vodimo ovde turističko domaćinstvo u Negotinu već 5 godina. Ova kuća je u starom jezgru grada i iz stare skoro već 100 godina. To je deo porodičnog nasledstva, moj deda je napravio tu kuću. Ja sada tu živim sa porodicom, imali smo višak prostora, iskoristili smo par soba da renoviramo, krenuli smo polako, tako da smo gledali da sačuvamo tradiciju i autentičnost objekta kakav je bio. Pomoć Evropske unije, što je preko GIZ-a već organizovano pretprošle godine, što je krenuo konkurs, to nam je dosta pomoglo u tom smislu da povećamo i da poboljšamo uslove koje dajemo gostima, a opet u okviru toga da ne povećavamo cenu. Dobili smo puno opreme, bicikala, tako da gosti koji dođu nemaju svoju opremu, mi im damo i bicikle, šatore, celokupnu opremu za kampovanje, naprave tu 3-4 dana turu kroz istočnu Srbiju do Đerdapa, malo do pivnica, tako da nam je baš dosta značila ova pomoć. Otprilike polovina gosti su nam stranci, iz preko 50 zemalja je do sad bilo gosti sa svih kontinenta, druga polovina su naši domaći gosti, ali u 90% slučaja to su mladi ljudi, avanturisti, željni putovanja, neki na dugim turama, neki na kraćim turama. Tu je bitan potencijal da su tu evropske rute biciklističke prolaze kroz naš kraj, gde vode dalje ka Bugarskoj i ka Turskoj, ovom stalom delu Evrope. Blizu je Dunav, tu ima puno lepih planina, istorijski je mesto značajno. Pomoć Evropske unije u principu i sada i u narednom periodu može samo da daje veliku podršku svim ostalima da krenu. Tako da bez nje neka turistička domaćinstva ne bi ni mogla da krenu. Ja sam Aleksa Stanisavljević, rođen sam u Negotinu, završio sam master studije u Ljubljani i nakon toga sam odlučio da se vratim u Srbiju i uz porodični posao da nastavim tradiciju u okviru turizma. Odlučio sam da se vratim za Srbiju pre svega jer je ovde najlepše. U principu mentalitet ne prija, ali prepoznao sam potencijal da se u Srbiji može nešto ostvariti.